Ja znam kak je grmilo jutro, ste iskopčala sam računala. Da, idemo samo gore da vas opali malo, profesor. Da se opali? Ajde da ovo revo ciki snimi. Nina, ajde tamo stane pored njih. Šta stane sa strane? Pokušajte se okrenuti na moju stranu. Okreni se na ovu stranu. Ajde ti, Čundiću. Ajde, Gnjedo, di si? Čundić, vijam, butlje. Ko je to mene kipa? Dado. Tamo. Dado. Ajme ti ti patina. Ne. On, batino. Nešto si danas zborila. Koja ima 102 ruže? Tamo labuda smali. Vama ne odgovara kako Evo, Zoki će nas slikat. Hoćeš se kupat, Ana? Evo pa mi dobro. Jesi kupa? Ide to u redu. Pa mi smo se samo opustili. Koliko je 0 plus 7 dada? Aj pa ću ti ja još posle javiti. Nula mi ti javi kad bi ti bilo bolje. 0 plus 7, koliko je? 7. Tako, koliko je 6 plus 0? 6. Bravo! Koliko je 4 plus 0? 4. A koliko je 0 plus 3? Različite pojma. Ajde, igračeš. Ali gluma i ti nisu dva različita A svjetla. to nikako, to nikako. Nije tako. Ide vas oko to. Nije stana. Pa kod kuće. Ti se... Ne pravi kiflice, ona sad s majstorima tamo se zezam. A znaš? Pa majstori pravi fasadu. Znaš, vidiš. Eto. Jedan san. Da. Još to možeš kameru. Ajde, samo ne, izgled tu opus, ajde. Ajde. Evo sada jesi. Samo pozdravim ispred udruge Mali pčelar Pa, i hvala što ste se odazvali, što ste došli. Naravno što pozdravljam istrice koje su mi zaista prirasle za srce. Naravno pozdravljamo naše uvare i nadamo se da će napraviti dobar utak. Da počnemo sa tim. Kako se igra pravila igre, kako to ide? ajde. Ovako da tu prođe. On nosi ove 3 voda. Pa dobro, Ajde. Glavu tebi izgleda da treba sretati. Ajde. Imaš, da. Ništa. Malo. Ništa, i ništa, sve u redu. Ništa. Dalibore, moraš stati na mjesto gdje se stoji. Evo ga, dobro. Ovdje stojite svi. Ajde. Nemoj predstaviti. Moje ima ovako i ovako i ovako ima. Dana čuje papke. Dobro, Tanac, čuvaj papke. A ti sruši. Bravo, ajde. Kaj Dado, pa još niko ni Ajde, prvi Nina, krug super. gotov. Da, Kemi. Bravo, ajmo ponovo. Čuči, daj. Bravo. Dva komada. Dva komada. A drugo mjesto, super. Čestitam. Bravo. I treće. Drugo. Ja sam treće. Dobro je, dobro je naš. Dečki će sad Dado će u ono. Ajmo u ono. Dado je tamo najbolji. Dosta će postaviti polovni tigre. Ajde, uzmi olovku, pa ti vodi njih. Dobro, Miljana, nisi loša u ničem, neću. Evo ovako, samo da vam kažem. Udarac od stola
Ne važi. Znači, to je izgubljen udarac. Znači, možete udariti da je ovdje udario. Znači da je u osnovlju. Sve možete dalje. Ali znači, ne može da se desi da ovdje udari, pa da udari. Jer važi da... Može. Znači, tijelo se gađa. Ne da... Dobro. Ajmo da Može reći, samo da je poravnata. Samo da je poravnata. Ajde, sladak Saka muški počnu se njih. Saka muški počne. Pa dobro, može malo biti Da je rodine s nama. Bravo. Sad ćemo vidjeti. Koliko ih ima ukupno? Bravo! Znači, Dado, jesi ti, a? Da. Odlično. Odličan. Ovo je isto. u čaši. U garaži. Tako ne da. Može? Može. U njih udi. Gore. Bravo. Željko. I si drugi Davibore. I Biljana je treća. A ja ništa. Sad će, čekaj pa ono kad dođe na red. Pasi, matali. Ništa. Univlje. Bravo! 1, 2, 3. Ekipa, čestitam. Čestitam. Miljana, čestitam. Ne. Ovo ima kume. Previše, ne jednostavno. Znači. Ne znam šta kad, konša ima. Nemojte. Resine, kobasica. Ne, nego ima dosta hrane zaista, ono, ne znam šta. Ne, samo vidite, do žebru. Nema konša. Vatra je tu, mi smo tu. Snima se. Starenci, ovako. Oj, kaže, Dado, koji? Kaže, 10 kuna, reku, možda hoćeš ti prodati. Kaže, pitaj Željko. Ovo ti je osmao. Da se zanima za jednu predstavu da dobiješ za džabe. Ja bih hodila u kazalište i tako, recimo moj Davar je i taj filharmonijski orkestar, kad je svirao moj Davar je bio na koncertu. On je bio, recimo, kad se bili, on je bio oduševljen. On je to početka do kraja. 1-0, ajde. Sudija 1-0. 1-0 za Vukovar. Da. Užas, nije Vukovar. Opet napolje. Bravo, 1-1. Poštone, da li si ti pomogao Mariju vodi? Da. Bravo, 2. Šta je ovo, kokte? Bravo. A vidi da me da. Igraj Dado, igraj. Pase! Ajde, tamo. Nema Boga, vodi. Ajde, vodi je. Ajde, Željko. Gledaj. Ajmo. Dobro, idemo dalje. Nije.
Ajmo, Željko! Ajmo, Željko! Bravo! Ajde! Ajde, Željko, brže! Napadaj ga! Ajde, Željko! Ajde, Željko! Željke otvaraju se, čuj ga! Ajde, Željko, Željko! Dado! Sad će Dado opaliti gol tamo. A Dado je dao gol, vidi. Protiv Dalibora, Dado. Ajde, Dado! Gol! Samo malo. Šta ovako? Dragi ispričaj se diploma za uspješno sudjelovanje. Naš najstariji učesnik Dušan Proin. Jedino što sam bio sudija. Moj najlepši učesnik Davor Ojić. Dimir. Kaži mi, ja sam Željko Savić. Najbolji nogometaš na terenu. Prva dama, Neda Plavšić. Najumiljenija naša djevojka. Ima najbolji sportista ženski. Najžešći momak među nama. Najveći, a? Ali odustuje. Raspoješana lepotica Nina Draževu. Najuporniji Siniša Buršić. Najlepši osme Teja. Moja damica Safija. Jelena Stanivuković. Suzana Stanivuković. Moja lepotica još jedna, Tomaš Petra. Njen rasni brat Filip. Mogu vam reći da je sada za jednog momka u ome će se još čuti. Novšić Patrik. Zapamtite to ime. A, dao je i gol, nema tu. I gol geter. Borislav Drmović. Tomislav Drmović. Ja naredam Drmović. Dinastija Seva. Sofija Drmović. Saša Traživu. Nema. Budući Pele. Samo malo. Nešto. Jesmo mi svima podijelili. Ima para. Jer jesmo valjda. Ja bih vam se svima zahvalio na svemu. Zaista jedan od najlepših dana mi u životu. I puno vam hvala. Svako dobro. Hvala, hvala. Evo, naše dragi prijatelji. Evo vidite profesor. Da. Evo vidite. Ovo je pravi uspeh. Ovo.
Za mene naručio. Vi ćete sad polaziti za auto. Prve pčelarske sportske igre. Evo Vekija. Zašto nije bio već?